toku je 14. međunarodni stručni akademski seminar pod nazivom Think Lean. Seminar organizuje Udruženje studenata tehnike Evrope BEST Beograda, trajaće do 23. jula na Tehnološko-metaloškom fakultetu, na kome učestvuju studenti iz 17 evropskih zemalja. Ideja je da kroz učenje, kroz rad i učenje kroz igru, pošto je zamišljeno da se svaka tema obradi na praktičan način, gde će studenti videti kako i zašto neke stvari funkcionišu u Leanu i koji su osnovni principi Leana, da na taj način, dakle, radeći i učeći usvoje te neke osnovne principe Leana i kažem da ih primene u oblastima u kojima možda nisu ni razmišljali da bi mogli da primene nešto što će ovde naučiti. Polaznici imaju priliku da teorijski i praktično upoznaju filozofiju Lean managementa i da kroz radionice i studije slučaja savladaju principe koji će im omogućiti da svaki sistem transformišu u Lean sistem. Kako kažu, uzbuđeni su što su na ovom seminaru, ali i u glavnom gradu Srbije. Mislim da će biti veoma zanimljiva nedelja pred nama jer imamo različite vrste aktivnosti. Imaćemo socijalne veštine gde unapređujemo interakciju sa ljudima. Samim tim učimo malo komplikovanije veštine, kao što je Lean management na ovom seminaru. Takođe hoću da upoznam Beograd. Sunčano je i lepo, a u Belgiji je stalno kiša i malo je hladno. Mislim da će biti super. Zapravo ja studiram menadžment i nadam se da ću naučiti puno na ovom kursu. Biće interesantno jer su teme interesantne. Takođe hoću da upoznam Srbiju pošto sam prvi put ovde i nadam se da ćemo se dobro zabaviti. Nisam znao da ćemo imati ovoliko radionica, što je zapravo dobro. Moguće će biti interakcija i debate na razne teme, a čućemo i od profesora neke korisne stvari, tako da sam baš motivisan. Izgleda zaista lepo. Tu je mnogo ljudi iz različitih sfera interesovanja i trebalo bi da bude zabavno. Takođe, raspored je veoma interesantan. Imamo taj dualni deo i razne druge stvari, tako da zvuči dobro. Projekat inostranim učesnicima nudi izvanrednu priliku da iskuse život u Beogradu, upoznaju srpsku istoriju, kulturu i znamenitosti. Pored obaveznog akademskog dela kroz koji će studenti razmeniti iskustva o različitim standardima u obrazovanju, tokom društvenog dela programa učesnici će se međusobno povezati i steći nova poznanstva. Inače, Lean pristup je način poslovnog razmišljanja nastao na osnovu Toyotinog sistema proizvodnje koji se zasniva na stavu da je neophodno eliminisati sva rasipanja i gubitke u svim fazama procesa proizvodnje i pružanja usluga.